Ljudi, dobrodošli u moj novi klip. U današnjem klipu cepat ćemo drva. Kao što sam vam obećao, red je da iscepamo nešto. Ne znamo da li ćemo sve iscepati. Napolje sad duva vetar, hladno. A nema veze, zagreće se kad budem cepao. Tako da neki deo od ovih drva ću iscepati. Vidjet ćemo kako bude išto. Tako da, namestit ću ja sad ovdje nekako kameru, da ne može da padne. Sad, stavljamo ovdje. Prije početka klipa, htio bih da vam kažem da ova drva su jako teška za cepanje. Ima dosta čvorova i samim tim je tvrdo drvo i tvrdo je drvo i teško ulazi sekira u njega. Treba jak udarac da bi se precepilo. E sad ćete vidjeti. Evo kako je precepljeno. Vidite ovo koliko je. Ahem.
Sad ćeš. Sekir.
Ljudi, evo, sad sam ovo iscepao, vidite. Desi mi se jedan mali problem. Znači, kao što vidite, sekira je, ima gvozdeno držalje, a to gvozdeno držalje je puklo ovdje. Evo sad ću vam približiti da vidite. Jel vidite pukotinu? Tako da neću da rizikujem. Pri udarcu može da se otkine sekira i da razbije nešto ili ne daj Bože da se vrati pa da me udari u glavu. Jer ima svašta se dešava. Tako da, ja sam iscepao sad ovo. Evo vidite koje su to drvo bilo u pitanju. Nisu to bila na normalnu dužinu, svečano sam malo duže. Ali nema veze, tu može da stane sve u pelje, znači iscepao sam. Ono tamo ću nastaviti kad budem zavario sekiru negde. Znači morat ću da imam da nabavim da se obezbedim 100% jer nije to zezanje ovo. Evo vidite još jednom. Ako vi ne vidite na kameri, ja vidim. Čekajte, sad ću da vam... Evo ovdje je pukla. Sad ne vidite vi to 100%. Inače, tu sekiru sam ja zavario još prije 3 godine. Sam je zavario i evo, držala je sve do sada. Jer ipak vidjeli ste koliko treba da se udara jako da bi puklo drvo. Tako da sad prekidam ovaj snimak. To bi bilo to, snimit ćemo isto klip poseban kad budem unosio drva i slagao, tako da uživajte u klipovima. Volim vas vaš menadžer, znači lajkujte, pretplatite se na kanal, delite video obavezno, da dođemo što pre do tih 5000 pratioca. Zapratite me na oba Instagrama, znači dušanđorić.98 Dula menadžer i na TikToku Dula menadžer isto, da. Također i na YouTubeu, i to bi bilo to. Pozdrav od mene i od Mede.